Evo još jedne emisije lov, ribolov i još po nešto. I kao što kaže Bajaga, godine prolaze, prošla je još jedna zima. Polako ulazimo u proleće, kad sve počinje da se budi. Tako je riba, posle zime, počinje aktivnije se kreće i obilnije da se hrani. Očekujemo bolje ulove. Većina ribolovaca ovih dana ide u Žilince. Tu smo i mi krenuli, pa da vidimo kako vataju i šta se tu dešava. Evo, nalazimo se u Žilenačkom jezeru, puno ribolovca, lepota, a sa nama i jedan stari ribolovac, naš dobri prijatelj. Hoćeš, molim te, da nam se predstaviš? Ja sam Jonović Sava, s Krušca, inače ribolovac godinama dugo. Ćelije posećam stalno, kad god imam vremena malo, koliko mi dozvoljava. Tako da, evo ovo vreme, danas sam tu. Bio sam prije 2-3 dana, krenule malo jede ta beolica. Vidim da je puno ribolovaca, zadovoljni svi. Šta znam kako ko, neko prođe, neko malo zadovoljno, neko se nasmeje, neko... To već ima i veze malo i sa znanjem, tako? Pa dobro, normalno je, nešto sve ima svoje, kao i u svakom poslu, tako i u ribolovu i to je to. Savo, zamutila je voda, ovo su već neki prvi ribolovi ove godine, je li tako, posle zime? Pa jeste, mi uvijek tako i čekamo ovdje kad je prvi put kad se zamuti, mi to svi znamo, čim malo padne led, topi se tako da mutne malo voda, krene ta beolica, očekujemo posle toga da malo bude bolje ribolov, žuto oka će da krene, pa šta znam, možda i deverika krupnija, ali to sve vremenom, mora da sačekamo to. Gledamo verovatno da neće samo da bude ribolov ovdje u Žiličkom potoku, jezero je krenuo malo dole, puni se, svakodnevno se povećava vodostaj koji to mora da prati ribolovci, oni mora da znaju to. Kažem, mnogo mi teško pada, vidim ljudi vatiju ribu 7-8 metra štap. U ovom vremenu nema potrebe. Ja mislim, pa da li to je moje mišljenje. Samo to sam teo da se pita. Znači sad je pecanje beolice, vidim da se odlično vata, dužina štapa, udica. Kažem, eto, da 3-4 dana vatamo tu i solidno prolazimo. Pecamo 3,5 do 4 maksimum. Lovci lagani, pretpostavljam? 0,5, 0,4, 4/1 i tako da. Struna tanka? Struna 0,8, 0,75. Šta znam kako je... Kako ko navikao? Kako je ko navikao. Teži plovuk ne stavljam. Ja stavljam 0,16 do 0,20.
trenutno ovog dana. Šta znam, menja se, zavisi od dubine vode, kretanje vode, kad malo dune, mora pratimo plova kako ide, šta je da ga promenimo, da ga stavimo u teže ili zavisi sve od vremena, mora se gleda voda, to je. Vidim, mora i česta dohrana da bude, non stop se baca hrana, tako? Nešto mora baca stalno, bez obzira jela ribe ili ne jela, prehrana mora bude, u ovom vremenu mora bude stalno. Znači, bacaš, mora malo pratiš vodu, kako ide, da li hrana propada, da li prati, da li pođe desno, levo, promeniš malo plovak, težina, nađe se, uglavnom se nađe riba. Savo, hvala ti. Ali možemo ja i ti da ovako pozovemo ribolovce da dođu, da uživaju ovde na ovoj vodi, ali tako? Ja mogu, kažem, da pozdravim prvo sve ribolovce, da pozdravim vas kao organizatori, radiotelevizije za Kruševce ili bilo šta, i da upozorim sve mene ribolovce, da budemo ribolovci, da svoje papire, kese, lom, ručamo, svi to ručamo, ako dođemo na ceo dan, da svako svoje, evo, pogledajte kako smo spakuli bi u svojoj kesi, da to ponesi, da baci tamo negdje u nekom kontejneru kad pođe kući. To bih zamolio sve od ribolovaca. Hvala vama na intervju i na posjeti. Želim da to bude stalno, da su kontrole jače. To smo već svi uverili da je to poboljšano i da je to sve kako treba. Hvala ti, samo još jedno pitanje, ovo hladna jutra, hladno vreme, jer ima nešto za zagravanje, neka rekica ili nešto padne, ili ima nešto? Ne, to ima stalno. A to ima stalno? Pa to ako je pravi ribolovac, to mora da ima. Da.
smo u Žiljačkom zalivu i kao što smo rekli malo pro, ribočuvari obilaze i rade svoj posao. A sa nama gost iz prošle emisije Nemanja. Zdravo, Nemanja. Zdravo cele vama kao i svim gledalcima. Kao što vidite, ribočuvarska služba izlazi u susret svim ribolovcima. Znači vršimo kontrolu ribolova kao i dozvola i ribe koja je uhvaćena. Ovaj put ćemo kratko, samo mi reci da li su svi ispravni, da li imaju svi dozvole? Za divno čudo, ali svi su ispravni, svi vade dozvole, ima puno novih ribolovaca koji su tek počeli da vade, ima starih ribolovaca, tako da u suštini je proteklo dobro. Hvala, Nemanja. Vidjeli ste, služba radi svoj posao, evo dokazali smo na terenu. Idemo dalje da vidimo da li ima ovdje još nekih ribolovaca. Sa nama još jedan ribolovac, hoćeš, molim te da nam se predstaviš. Ja sam Gajić Dragan. Dragane, ti vidim isto pecaš ovdje i vidim lepo vataš, hoćeš da nam ti objasniš na koji sistem šta pecaš i tu da nam pokažeš plovak, udicu, strunu? Pa evo da vam kažem, ovo je prvi izlazak posle zime. Voda je malo mutnjikava. Pecamo na štufini pribor. Belka je posle zime gladna, javlja se sitnija žutoka, premda nju vraćamo. Vraćamo žutoku, belku pecamo. Pudica je 20-ica, 18-ica, strune je 0,10, plovak ide od 0,3 do 0,6 zbog vetra, sve zavisi od vetra. Štab 3, 4, isto lagani. Da vam kažem, jednostavno treba izaći na vodu. Primećujem da je izuzetno, znači, fin pribor da bi se vatalo, samo mi nisi rekao mama sa koji pecaš? Pecamo na crviće, pretežno. I hrana, što reće? Mora hrana, sad je mutna voda, riba da se privuče. Velika je površina, treba da je privučemo. Oblak samo hrane. Ne na dnu, nego samo površinski. Dubina oko pola metra? Dubina od 50 do 70 cm. Maksimalno. Evo sad baš kolegu uhvatio, baš lepe su, krupne, belke. I još nešto, Gaja, ovako za kraj da te pitam, ti vidim voliš ribu, voliš da pecaš ribu, čime se baviš? Ja bavim se ribarstvom. Držiš, znači, prodaju ribe, jeste. Ali svaki trenutak koristim da izađem na vodu. Ovdje nije samo stvar voda, ovdje je lepo i druženje, društvo, prijatelji. Malo se popriča, malo se počaska, malo se peca, malo se nešto i pusti. Glavno je da pustimo nešto, da ostavimo za naše mlađe potomke. I to je to. Hvala ti, Dragane, na ovom prelepom razgovoru. Izvoli. Hvala. Puno ribolovca, puno priča. Sa nama još jedan ribolovac, hoćeš da nam se predstaviš? Ja sam Kretija Čedomir, inače sam dugogodišnji ribolovac. Idem po jezeru, Moravu, Dunav, Rasina i tako tim rekama. Ja sam s tobom hteo da obavim razgovor zato što vidim da si stao ovde u Uvolicu i mnogo lepo vataš ribu. Ide ti dobro? Pa ide dobro, prilično dobro. Ja sam na 3 štapa, skratio sam, imao sam 6 i 7, pa sam skratio na 2,5 do 3 metra otprilike. I vidio sam prekjuče da je tako blizu mnogo lepo jela. I bolje su prošli oni što su na kraće štapove nego ovi na 6, 5 i tako. 7. Ovo je prvo pecanje ove godine, ova zimska mutna voda, kreće Beolica, ali vrlo brzo kad se ovo izbistri krenuće neke druge ribe, tako? Pa trebalo bi, nadam se da krene posle na Deveriko, jer kupio sam oni fideri da probam na njih, znači, inače sam u somarošku sekciju, idemo na Soma, znači, svud redom na Dunav. Trebalo bi da se održi prvo takmičenje u Trsteniku, nadam se, inače dolazimo tu isto na jezero i tako. Hoćeš da mi obećaš to kada jurite Soma da nas pozovete da snimamo emisiju? Hoću, obavezno. Ja obećavam, znači, da ću da vas pozovem i da se družimo i da snimite, znači, jednu emisiju o tome kako se Som hvata i tako. Pošto u ovoj emisiji imamo neke apele, hoćeš ti da apeluješ nešto ribolovci? Pa ja bih apelovao, recimo, da ribolovci za sobom ne ostavljaju smeće, da sve što ostave, znači da to pokupe lepo ili da zapale ili recimo ako ima tu već kanta za đubre ili ponesu, znači, sa sobom pa prvu najbližu kantu da ostave, znači, ništa više. I da poželeo bi svim ribolovcima bistro i da se češće, znači, tu viđamo, družimo i znači, da pecaju lepo, a kao što vidim i kontrola radi svoj posao baš kako treba i njih pozdravljam ovom prilikom. Znači, to je to otprilike. Hvala, druže, dragi gledalci, čuli ste. Evo, mi, ribari, ribolovci, kažu
đubre ponesite, nemoj da ostavljate u kola, zapalite, bacite negdje, jel tako? Tako je, tako je. Čuli ste sve, pa poštujte. Nadam se da ste uživali u ovoj emisiji, ali još jednom ponavljamo apel, mnogi ribolovci su sada to rekli. Đubre nosite sa sobom, nemoj da ostavljate iza sebe, bit će nam svima bolje i čistije.
Selo Maskare, pitomo selo u dolini Morave. Kakve ovo veze ima sa ribolom? Da nije ovaj Cvele poludeo? Ali ima i te kakve veze. A kakve? Ajde da vidimo. Sa nama Jeftić Zoran Jefta, inače i moj kum, pa ću ja kume da ti se obraća sa kume, jel može kume? Znači nismo na vi, nego Na ti. na ti. Zdravo kume. Dobar dan, kume. Kume, ovde smo kod tebe došli u Maskare, ljudi pitaju šta je ovo, snimamo Maskare selo, ali ima veze sa ribolovcima. Čujem da je ovo malo selo, ali da ima dosta ribolovaca, tako? Pa ima dosta ribolovaca i što je interesantno, dosta mladih ribolovaca klinaca, koji se baš bave se sportskim ribolovom. Znači ovde više nema, bilo je starih ljudi nekad koji su sticajem okolnosti morali su na pređom da hvataju crpcem i tako dalje, toga više ovde nema. Uglavnom su to klinci, srednjoškolci, studentarija koja, eto, voli da baca varlicu. Uglavnom je to. I lepi su tereni za varlicu. Vi ste ovde malo starijih ribolovaca, pa verovatno ih obučite, malo uputite, tako? A dobro, tajni nema. Sve je tu već ispričano. Dobro, kao i svaki ribolovac, svako ima neku svoju caku, neku tajnicu koja kad tad ispliva na površinu, tako da uglavnom nema tajni. Sve se zna, i klinci vole, i milom je da pokažem nekom, naravno i oni to prenose posle mlađima i tako. Uglavnom, važno je da bude sportski ribolov u pitanju. Znači da ono što nije u meri da se pusti, ono što ti ne treba, ako ne možeš da pojedeš, zašto bi ga nosio, a i neka ostane, neka porasti do godine. Kume, ti si ovde nama nešto spremio. Hoćeš par reči da nam pokažeš na ovim vašim terenima, znači Maskare, Morava, šta vi ovde pecate i malo nam pojasni ove varalice koji su proizvođači i tako. Pa ovako, na tržištu postoji više proizvođača, naravno priznatih svetskih proizvođača i tako dalje, međutim, mi smo ovde malo lokal patrioti, pa onda malo, a i pokazalo se kao uspešno. Naravno da domaći proizvođači i najviše poznaju ove vode, tako da uglavnom mi pecamo na ove naše varalice, prvo što su malo jeftinije, drugo što su lovne, treće, nisu skupe zato što, naravno, u proleće se dosta toga gubi, kači, nije zgodno baš za gaženje da bi se spasila varalica, tako da uglavnom koristimo ove standardne varijante kruševačke, ujka, moša, tako dalje, vidra. Ja bih izdvojio nekoliko modela
što veći, što manji, uglavnom pecamo soma i klena. Naravno, krećemo sa manjim varalicama, kako odmiče godina, to jest leto, prelazi se na malo veće i na plivajuće. Sve zavisi od vremena, eksperimentisanje u pitanju, znači vidi se, čim se dođe na vodu, od prilike se zna šta se baca. Naravno, ako se peca na nešto, nastavi se sa tom varalicom, ako ne, onda se menja i tako dalje. Uglavnom, svi varaličari više imaju varalica, uglavnom imaju 80% varalica koje nikad ne iznesu na vodu. To su one izložbene, takozvane. A lovne? Pa lovne. Sve što je varalica lepša, sve je manje lovna. Znači, postoje neke za vitrine, a postoje i ove koje love. Tako da, recimo, ova varalica je lovna, preprošle godine upecala soma, u proleće, a ova varalica je, recimo, prošlo leto upecala 3 soma. Tako da, to je to otprilike. Imaš ovdje još neke? Imam još neke, znači tu su sad, caka je u boji, proba se jedna, druga, treća boja, ako neće ništa, ako je mutnija voda, baca se čikada ili sikada, kako ko zove, prihvatamo jedno i drugo i treće, što veća, što manja, to se inače dosta i gubi, ali ima lepu vibraciju, ide dosta duboko i kad neće na obične varalice, onda idemo na torice. Vidim da je ova lovna povukla ti sve ova će sigurno... Pa, menjamo i udice redovno, jer dosta zakačinje u kamen, tako da udica mora da se promeni ili da se naoštri, tako da. Kume, jedan od razloga što sam ja došao ovde da snimim emisiju, vi ste nešto uradili na Moravi, neku kućicu, šta ste to, kume, uradili? Pa, godinama smo pravili kampove, recimo napravimo 2 šatora, da bi bili 3 dana na vodi i tako dalje, međutim, kad je velika voda, onda, a volimo da vidimo vodu, ne znamo šta ćemo, i onda rešili smo da napravimo neku brvnaricu, nešto onako da sklepamo, čisto da imamo gde da odemo i kad se ne lovi riba. Znači, kad je velika voda, kad je mutna, zimi naravno, ali volimo da pogledamo malo vodu i rešili smo da napravimo nešto, da ne bude nešto ekskluzivno, ali onako, da može da se skuva pasulj, da može da se sedne na terasicu, da se pogleda voda i kući. Kume, to će već sada nas odvedeš da idemo tamo da vidimo, ali tako, tu lepotu. I još jedna stvar koja je vezana ovako za maskare, meni interesantno, malo smo ti pričali, odavde je rodom i Burduš, koliko čujem. Da, tu je u centru, da, čuvana porodica Jelićević. Burdušev otac je bio stari učitelj tu u selu. Njegova kuća, recimo, imala klavir pre Drugog svetskog rata, IHH, sa plafonima oslikanim muralima i tako, i ovim tapetama, kad nismo ne znali šta su tapete, i naši dedovi nisu znali, tako da, eto, to je jedna zanimljivost. Inače, onako, selo je mirno, u Varavinskom polju, podsjeća dosta na vojvođanska sela, zato što je ravno. Znači, mali hendikep, kad smo bili klinci, nismo imali da se skijamo i da se sankamo. Tako da, eto, Morava nam je bila sve. Recimo, moj pradeda je imao vodenicu, koja više nema, naravno. Nema kao u ovim gornjim selima iznad Hruševca, ali postoji skela koja je radila preko 100 godina, zadnjih godina ne radi, iz nekih ekonomskih razloga, verovatno. Nema mosta, most je trebao da se pravi, ali je to odlaženo za neko drugo vreme, isto ne postoji ekonomska opravdanost, tako da od Kruševca do Varvarina ne postoji nijedan most. Kume, mirno selo, lepo, a vidim, dosta njih se bavi uzgojem ruža, nažalost sad je loše vreme, probali smo da snimimo tamo u polju, ali primećujem ja i ti smo malo razgovarali da je dosta pustih kuća, da se selo tako reći gasi. Pa to je čudno, jer je selo na idealnom mestu, malte ne na ušću 2 reka, zemlja je prve kategorije, posebno pored Morave, znači plodna zemlja. Postoje u okolini Kruševca mnoga sela koja su više
ruralna, ali ne znam, iz Maskara jednostavno narod odlazi, uglavnom su po Beogradu, tako dolaze vikendom, vikendaši, kuće su, dosta pustih kuća ima, ali vraćaju se polako. Daj Bože, kume se vrati. Kume, hvala ti najlepše na ovom razgovoru, a mi ajdemo na Moravu da vidimo šta su ovi muškarci uradili. Idemo, kume. Ajde. Jedna reka u mom kraju najdraža je meni, kraj te reke mi smo nekad bili zagrljeni. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, ali su oni najlepši za mene. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, ali su oni najlepši za mene. U pesku su tad ostala dva stopala mala, kad si za mnom popali, bosa potrčala. Sad po pesku ispisujem tvoje ime milo i pitam se zar je prošlost što je juče bilo. Sad po pesku ispisujem tvoje ime milo i pitam se zar je prošlost što je juče bilo. Sam odlazim po reke i talase gledam, vremenu bez tebe duša da prolazi ne dam. Svaki dan bez tebe meni znači malo. Evo, kume, stigo smo i na ovu kućicu na Moravi. Hoćeš malo da nam objasniš šta ste ovo vi radili ovde? Pa ovde svako ko ima malo vremena i malo nekog materijala zgodnog za izgradnju, eto, skupili smo se i napravili nešto što liči na kućicu, na, kako je mi zovemo, muška sigurna kuća na Moravi. Eto, da se sklonimo malo od svakodnevnih briga, od poslova i tako dalje. Kume, ti si meni rekao da ovo nije kućica koju ste vi napravili za vas dvojicu, trojicu, nego je to neka druga ideja, ali tako? Ne, pa ne postoji vlasnik ove kuće, znači kogod dođe dobrodošao, ko ima malo slobodnog vremena, dođe malo da se udahne malo svež vazduh, da pogleda vodu, izađe na pecanje, posle pecanja može popije kaficu, tu ima i kafice, ima i džezve, tu i svakom je na raspolaganju. Ovo su ovde dobri tereni u Maskaru. Ti si meni objasnio ovde ta visoka obala, velika dubina, ali tako, i šta se peca ovde obično? Pa kažu, mi nešto i nismo merili, ali kažu da je tu najdublja zapadna Morava na celom svom toku. Tu je visoka obala, kako mi zovemo, kanjon. Tu je 8 do 12 metra je dubina. Velika dubina. Da, nije baš pristupačno za pecanje, ali ovde malo dole niže, sad se ta drozga ne vidi zato što je vodostaj malo veći. 4,5-5 metra je dubina, ima soma, ima grabljivica, tako. Uglavnom ima dosta terena, ima dosta brzaka, ima mesta i za plovkaroše,
zgodna je i druga strana obale, tako da blizu je ušće južne i zapadne Morave, tu nema ni 150-200 metra, tako da smo nekad morali da vadimo 3 dozvole, dok su ta područja bila podeljena. Tako da bi u krugu od 200 metra pecali. Mi, maskarci, smo morali da vadimo, recimo, dozvolu za Južnu Moravu, dozvolu za Zapadnu i dozvolu za Veliku Moravu. Kume, pa vi ste ovo jedinstveni, ja mislim u Srbiji, niko na nijednom terenu nije morao ovako da... Hvala Bogu, sad je jedna dozvola za sve i tako da pešice na to obiđemo taj krug, ali samo jednu dozvolu imamo. Tako da, eto, to je to. Kume, mi dok smo ovo malo prepričali pre ovog snimanja, ali tako, pa si mi rekao, ovo je i namenjeno slobodan ribolovac kad dođe ovde, skuva kafu, zategne, uvek je otključeno, ali tako, pa ste imali, čini mi se i primjer da je neko donao kafu, to dostavio čistije u stvari nego što je zatekao, ali tako? Pa, baš i to bio cilj, jer zaključavanje, mislim, ne može niko da bude vlasnik ovoga ovde, tako da je glupo i zaključavati, a ima kafe, pa desi se da ima i rakice, tako da uglavnom svako ko prolazi, ko peca ovde može da svrati, uglavnom tu ima neko, dobro sad je loše vreme, ali uglavnom nekog ima, tu se spremi malo gulaš, malo čorbica i tako, uživa se uglavnom. Hvala kume. I oni koji niko dolaze, oni koji nisu ribolovci naravno, a i lovci, kad je sezona lova, i lovci dođu malo ugreju se. Sklone se od kiše. Da. Kume, hvala. Prelepa ideja, koliko ja vidim, ovo je raj jedan, znači pozivamo i neke ribolovci iz Kruševca koji vole da pecaju, uživaju u prirodu, tako da svrate ovde i da gledaju ovu lepu Moravu i da pecaju. Uglavnom Varaličari dolazi, čini mi se i Pila, ovaj tvoj kum, da je ovde neke uspehe imao. Pa ovde prošle godine uhvaćeno nekoliko onako solidnih somiće puštamo. Tako da ima, uglavnom se peca klen, mada ga sve manje ima, tako da uglavnom ono što je u meri to se nosi kući, ali uglavnom se pušta, jer treba ipak da ostavimo malo nešto i klincima da u nekoj budućnosti peci. Inače, radimo i tu na raščišćavanju, uglavnom kad je veća voda, onda je tu puno kesa, flaša, redovno to skupljamo, čistimo, da bi bilo nama lepo. A i da ostavimo nešto deci da mogu i oni da osete ovo što smo mi nekad ovde uživali i sad, naravno. Tako da, eto, apelovao bi na sve da malo povedu računa. Posebno ovo kad izađemo malo pa bacamo hranu, pa malo na ček, obično se tu ostavi neka kesa, neki lom, ne bi bilo loše da svako malo povede računa o tome i sigurno će da bude dobro. Eto. To je to. Hvala kume, pa se vidimo u nekoj sledećoj emisiji. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u ovoj emisiji. Videli ste, u Maskaru imaju lepu ideju, lepu kućicu, to možete i vi da uradite u vašem kraju. Uživajte, držite ove obale čistije.